Naša zagovornica je naša draga gošća, književnica, spisateljica Svetlana Velmar Janković. Vi je svakako najviše pamtite po romanima Lagum i Dorćol. Za knjigu Lagum Svetlana Velmar Janković je dobila nagradu Meša Selimović, a evo nedavno je prispelo još jedno priznanje da je u prošloj 1991. godini Lagum bio najčitanija knjiga, bar po analizama i statističkim podacima u Republici Srbiji. Svetlana, najpre, dobro nam došla. Bolje vas našla. Mislim da neke posredne veze ima i Dorćol i Lagum su u stvari turcizmi. Međutim, dok sam čitao vaše knjige, meni se nekako činilo da i dok je Dorćol pisan i kada je Dorćol izašao pred čitalačku publiku, da je Lagum bio sve vreme u vama, da ste radili paralelno, ali uslovno rečeno, mislim da bi tako možda i moglo da se kaže, ako je to istina, pa bih vas zamolio da najpre to razlučimo u ovom našem razgovoru. Drago mi je što ste to pogodili, iako to jeste rađeno paralelno, jako faktografski, tako ne bi moglo da se kaže. Dorćol je izašao 81. godine, Lagum je izašao mnogo kasnije, tako da je između Dorćola i Laguma punih 9 godina. Međutim, sa Lagumom stoji stvar ovako. Ja Lagum zaista pišem 3 decenije. Imala sam nekoliko verzija od kojih ni jednom nisam bila zadovoljna. Čak sam negde početkom 70-ih odlučila, pošto sam bacila jednu napisanu verziju, da se više ne vratim toj temi koja je moja tema. Tako sam je osjećala sve vreme da je to moja životna tema, ili u svakom slučaju, ako ne životna, ona tema koja traži od mene da pokušam da je iskažem. I onda sam se uplašila da to možda suviše blisko meni ili suviše jako u meni, tako da neću umeti dovoljno da se distanciram i da neću umeti da iskažem. I zaista je trebalo da prođe mnogo vremena. A Dorćol, dok sam ga pisala, on me u stvari učio kako ću da priđem Lagumu. I u tom smislu ste vi potpuno u pravu. To jesu dve paralelne knjige, od kojih je Dorćol prvi izašao, ali i Dorćol je bila knjiga koja me, koliko god se ritmovi naracije i u jednoj i u drugoj knjizi razlikuju, on mi je pokazao kako ću se približiti Lagumu. Da ga uspem da iskažem. Već smo malo čas naveli da je Svetlana Velmar Janković za svoju knjigu, za svoj roman Lagum dobila nagradu Meša Selimović, da je Lagum po statistici biblioteka u Srbiji najčitanija knjiga prošle 1991. godine, a počinje upravo ovim rečima. Lagum je turska reč i označava mračan podzemni hodnik, tunel bez svetlosti. Nekadašnje prvobitno značenje koje je Lagum određivalo i kao minirani potkop ispod utvrđenja i kao samu minu sve manje se pamti. Beogradska tvrđava Kalemegdan bila je čuvena po lagumima koji su, kaže legenda, vodili i ispod reke Save i spasli život mnogom beguncu, mada je i mnogi zatvorenik ostavio svoj život u kalemegdanskim lagumima. Zna se da su lagumi u dubinama ispod Kalemegdana i danas potpuno neistraženi. Lagum je mesto tame. Nesporno je, gospođo Velmar Janković, da je Lagum mesto tame, da je hodnik mračan, memljiv, vlažan, ali nekako se čitaocu čini da sve vreme dok vi pišete o Lagumu, a kažem on podrazumeva tamu, u stvari pišete o svetlosti takođe. Pa znate, u stvari, naravno, svako ko piše o tami, piše o svetlosti, a svako ko piše o svetlosti, piše i o tami, jer su to dva nerazlučna elementa čemu nas uči i Biblija. I vi imate samo mogućnost da se ili više zadržavate na svetlosti, a manje na tami, i obratno. To nisu samo paradoksi, to uopšte u stvari i nisu paradoksi, to je istina. I dok god vi prolazite kroz tamu, čak i ona kad je ona najgušća, kad imam se čini da nema ni tračka svetlosti, ni jedne iskre, to nije naravno tačno. Ima u toj tami uvek
i iskra svetlosti, tako da pišući o tami vi morate pisati o svetlosti. Kad pomenuste maločas Bibliju gospođe Velimir Janković, na trećoj strani je to tako sada naveden jedan segment, jedna sentenca iz Evanđelja po Luki, ali ovo je vaš čas i vlast tame, a inače ste lagom posvetili senima vaše majke i vašega oca. Nameće se samo pitanje posvete. Za jedan ceo sloj ljudi sigurno da je kod nas, mislim, ja mislim na takozvani građanski stalež, na pripadnike građanskog sveta koji se sigurno srušio 44. i 45. godine sa dolaskom jednog novog shvatanja sveta, jedne nove ideologije koja je imala i moć i vlast da se ustoliči takva. Sigurno je da je to vreme za pripadnike toga sveta bio čas onih neprijatelja i vlast tame. To sigurno doživljavali na taj način. I otuda i taj citat iz Biblije. Jer, znate, u mom detinjstvu ja sam slušala moju baku koja je govorila: došlo je vreme tame i satane. Tako da taj doživljaj mraka u koji su ušli ljudi odjednom, ne mislim samo lišeni materijalnih sredstava, to je, čini mi se, ipak bilo manje, nego lišenih mogućnosti da budu ono što su bili, lišeni mogućnosti da se bore za svoj identitet duhovni, pre svega. Ja govorim o prosvećenom delu građanske klase. To je doživljavano kao silazak u tamu, ako mogu. Možda je u stvari to najtačnije. A to što je knjiga posvećena senima moje majke i moga oca, a to je zbog toga što bez njih na izvestan način ova knjiga ne bi ni nastala. I moj dug prema njima je ogroman. Prema mojim precima uopšte, prema mojim roditeljima posebno. I to je najmanje što sam mogla, da im posvetim knjigu koju su mi na neki način oni omogućili da napišem. Gospođo Velimir Janković, kada ono maločas govorismo o lagumu, o svetlosti, o Bibliji, o tami, što se tiče fabule laguma, što se tiče kompozicije laguma, vrlo je uočljivo preplitanje između istorije, kako one u političkom smislu, tako i one kulturne. Pominje se i jedan broj ličnosti iz obe sfere, ali sa psihologijom onih ljudi koji u istoriji nisu imali baš tako zapaženo mesto, a istorija je s druge strane na njih i tako i te kako u stvari vršila svoju refleksiju, odnosno reperkutovala se prema njima. Jer za običnog čoveka, bar po meni, je najvažnija ona istorija koja ga se samog dotiče. Vi ste preplitali, ako tako možemo da kažemo, u slojevitim fragmentima svog laguma sve to. Samim tim čini mi se da lagum dobija na pitkosti, onda ne bi valjda trebalo da čudi što je najčitanija knjiga. Pa ne znam, ja mislim da me i tome doći naučio. Znate, kad počnete se baviti jednom istorijskom građom, vi onda vidite da je činjenica strašno važna. Činjenica su u puti u nešto. Međutim, između dve činjenice koje su u nekom hronološkom sledu, uvijek imate belinu. Ono što piscu ostaje, to je da popuni belinu između dve za njega zanimljive i bitne činjenice koje je izabrao da bi ispričao svoju priču. Za mene je faktografija samo okvir. Bilo da se radi o životnoj faktografiji, bilo o istorijskoj, književno-istorijskoj, kako god hoćete. Jedan okvir u koji se smeštaju podaci o životu, a onda počinje pravi posao. A to je zamisliti šta se nad tim podacima može izgraditi. Šta, u stvari tačnije, šta ti podaci skrivaju? Šta je skriveno iza jednog podatka? Znate, kad sam u Dočelu pisala o Višnjiću Filipu, tu sam imala najviše problema. Podataka malo, činjenica opšto poznata, a iza toga praznina.
I onda počinjem da razmišljam o tome šta jedan čovek, darovit, besmerno, kakav je bio Filip Višnjić, ide kad na svom putu ka poeziji, odnosno na svom putu ka otkrivanju poezije, šta taj slepi čovek u tome zabitome kutku koji se zove Srbija 19. veka na njenom početku, šta se događa sa njim, kako doživljava svet. I to je izgradnja nad činjenicom. Zato govorim o tome što se to najviše vidi. Tako isto i sa Lagumom. Imate niz poznatih fakata, ali nad tim faktima u stvari počinje nadgradnja, počinje ono što mene najviše zanima, otkrivanje nepoznatog, otkrivanje nevidljivog, otkrivanje neviđenog, neoblikovanog, izvući to iz nepostojanja. Sastavni deo te nadgradnje svakako su jezik i stil. Sigurno, oni su, bez toga se naravno ne može, jezik je jedino, osnovno, od čega polazimo i čemu se vraćamo. I jezik je ono što nas ili odvede ili zavede od istine, odnosno nas povede ka istini, nekoj istini. Jednoj istini koju mi slutimo kao sadržinu nečega što je u nama. Teško bi je bilo imenovati, pogotovo nekad je iskazujete u nekom formi koja je veća kao što je roman ili pripovetka, ostalom pesma, nije važno, vi težite da iskažete jedan svoj jednu svoju bitniju sadržinu koja mora biti istinita i reč mora da iskazuje tu istinitost te istine i dok nađete pravu reč, pravi stil, odnosno ritam kojim će reči u naraciji, kad je reč o prozi, da iskažu to, bude tačna intonacija, tonalitet, da bude istinit, to je traganje za onim pravim. Između iskazane reči i reči koja se iskazuje, često je velika muka. Ima veliko mucanje, ima veliko drhtanje, ima velika lutanja, dok se ne nađe ta reč u pravom obliku iskazana. Pretpostavljam, a možda ćemo to i zajedno učiniti, da je reč o onom davnašnjem mucanju Bore Stankovića, za čija dela su govorili da su mucanja genija. Da ostanemo još u ovim domenima stila i jezika i da sve ovo potkrepimo sa nekoliko citata iz Laguma. Onda na izložbi pohitala sam da se postavim između tog nemilosrdnog pogleda mladog i preplašenog izgleda starijeg slikara, ali se nisam postavila na vreme. Zakasnila sam za tren i sprečila sam se sa sekundom zakašnjenja, bitnom. Zašto sam u tom hitanju bila nedovoljno hitra? Kako se meni inače lako i prema rečima gospodina profesora Pavlovića kao Peter Pan moglo to dogoditi? Pa zato što sam i sama bila, vidim tek sad, gledajući tu scenu iz udaljenosti koju mi omogućavam novembar 1984. godine, odjednom skočanjena užasom od tog pogleda usmerenog da uništi. Savršeno ušiljenog od zla, zlom, tanušnog pogleda, tanušnog bodeža pred kojim je nemoćen svaki pancir, jeste, još sam onda to pojmila, je u hiljaditom deliću trenutka i taj je hiljaditi delić bio dovoljan da me sudbonosno uspori, ukoči, jer od toga je poimanja intuitivnog i najpunijeg počelo sve da se rastače oko mene. I tle ispod mene, pri takvom izmicanju tla, brzina se preobražavala u sporost i zato sam kasnila. Hajde da sad sebi dozvolim i malko patetičnosti, tako kobno. Hitala sam, ali u mestu sve se pomeralo. Tek je kasnije naišla ona užasna mučnina koju tada nisam znala uzrok, jer se nisam usudila da ga znam, nisam se usudila da spoznam da je to što sam ugledala ne samo jedan oblik zla zaošijanog kroz sadašnjost, nego i praoblik jednog zla koje će me čekati u budućnosti. Pojmila sam da će me čekati, da me čeka i da je zlo i da dolazi od Pavla Zeca, a onda mi je pozlilo. Od zla u njemu postalo je zlo meni. Sad razaznajem da je to bila ista vrsta muke, odnosno mučnine koju sam osjetila i onog izduženog junskog dana okupacijskog, kada sam u sam zenit otišla do bakalnice na uglu da tražim kvasec, a bakalin se, visoki jermenin, klanjao duboko uslužno kao trgovčić u Istanbulu ili Adenu i ko zna gde sve još, klanjao se iako nije imao kvasec, a znao je nešto taj čovek koji mi nije bio prijatelj,
nikako nije bio nešto važno o čemu ja nisam imala ni pojma. Jeste, znao sam i nisam joj bio prijatelj. Tada ne, nisam ni mogao da budem, ali joj nisam želeo zlo, nikome nisam želeo. Pogotovo nije dečak, ovaj koji mi sad kaže da lažem, da odvratno i naviknuto lažem, a da sam pritom ubeđen kako govorim čistu istinu. To mi kaže i da prestanem da se izvlačim, već sam star čovek, a i koji sam to onda ja koji ovo govori. Dečak je u pravu. Možda i nisam želeo zlo, ali sam ga činio, mnogo sam ga činio i njoj. Sve u ime dobra i istine i pravde. Eto, sentimentalac, jesi zadovoljan, najzad sam priznao. Citati u prilog tome koliko u Lagumu ima prisutnosti i kontrasti i komparacija i igara reči i, rekao bih, specifične sui generis spisateljske mudrosti. Tome bih još dodao efektnih završetak. Jezik Laguma nije stran, može ga čitati i neko ko se bavi sasvim običnim poslovima, ali i visoki intelektualac. Tako i povodom stila. Pa znate kako, ono što ja imam zaista od uvek kao ideal, to sam naučila davno od Slobodana Jovanovića, a to je težnja ka maksimalnoj jednostavnosti koju on imao kao stilist. I to je nešto što meni odgovara. A težnja ka jednostavnosti vas tera da vi u stvari pročišćavate svoj izraz i svoj iskaz dotle dok on ne postane maksimalno razumljiv. Što naravno ne znači da ćete ono što vi kažete maksimalno razumljivo biti i maksimalno prosto u onom smislu u kome da neće podrazumevati mnogo značenja. Meni je u stvari bio ideal da postignem to da me ljudi razumeju onako kako hoće, svako od čitalaca na svoj način, ali da mogu da me razumeju. U vašem Lagumu, gospođo Velmar Janković, ima i, rekao bih, dosta autobiografskih momenata. Bez toga se izgleda u literaturi ne može i literatura se bez toga ne stvara, a baš je stvar pisca koliko ćete svoje autobiografske momente moći da uzdigne na jedan pijedestal opšteg. Pa vidite kako, ja mislim da su sve knjige, kao što je odavno rečeno, autobiografske, neke su to evidentnije, neke manje evidentnije, ali je sasvim sigurno da kada je Lagum autobiografska knjiga, sigurno da jeste. Po onome šta sam ponela kao miris, kao boju jednog vremena, kao prolazak ljudskih ličnosti kroz neku prostore patnje. To je sasvim sigurno autobiografsko. Međutim, činjenica je, ja sam vam rekla da sam tu knjigu pokušavala da napišem dugo vremena, 3 decenije, da ta tema stoji u meni i da traži da se iskaže. Stoji, ne znam da je to tačan izraz, ali u svakom slučaju postoji. I dokod ja nisam uspela da se udaljim toliko od onog što je uistinu autobiografsko i da ga potisnem i da to što ja pišem, apsolutno dok pišem, nema nikakve veze sa mnom. Ni sa mojim iskustvom, to postaje iskustvo onih ličnosti koje ja prizivam i pokušavam da oblikujem, one koje stvaraju roman i to mene tada više nema. Dok nisam to postigla, da ja mogu da budem svaka od tih ličnosti i sve one da budu u meni, dotle Laguma nije ni moglo da bude. I tu vam je odgovor, ne može ništa što je suviše blizu i suviše autobiografsko, ako tako mogu da kažem, da bude dobra literatura. Gospođo Velmar Janković, u vašem Lagumu pominju se i trka oko Kalemegdana i, kao što sam naglasio u malopređašnjim kontekstima našeg razgovora, mnoge ličnosti iz kulturnog, javnog, političkog života onog vremena. U suštini, ovde su mi svi bliski i niko na određen način. Jedino što je možda izgledalo u jednom trenutku da je odnos prema Savi Šumanoviću između Milice Pavlović, glavne ličnosti junakinje knjige, i odnos prema Savi Šumanoviću jedan poseban odnos. Ljudi koji govore o vašim knjigama, kojima je to posao, gospođo Velmar Janković,
često pominju taj Stočić. Koliko je to Stočić i koliko se sa tim Stočićem ne dotičemo samo patine prošlog vremena, nego i nekakve simbolike, odnosno koliko je on za vas i simbolika nečega? On je istovremeno i vrlo jedan autentičan, realističan detalj iz života i istovremeno i sigurno da i dobija i svoje simbolično značenje. Znate, svi mi i danas imamo nešto, neku stvar, neki predmet koji volimo i za koji se vezujemo, gotovo kao za sudbinski, neki sat ili prsten ili vazu ili Stočić, zavisi šta ko voli i kako voli. Predmeti u jednom kultivisanijem društvu čine deo života i deo estetike enterijera, a u građanskom društvu gdje su predmeti značili mnogo više od jednog, od onoga što su materijalno značili, mogli su značiti naravno ceo jedan, da simbolizovali su ceo jedan svet, način života, vrstu življenja, mišljenja, ponašanja. Tako i taj Stočić, ja verujem, kod Milice Pavlović, glavne junakinje Laguma, taj Stočić predstavlja prosto jednu vezu. Tako ovaj Stočić predstavlja jednu vezu između prošlosti i sadašnjosti, između mlade Milice Pavlović i stare Milice Pavlović. On je konstanta i to jedina konstanta u njenom životu. Sačuvana konstanta i sačuvan materijalni predmet, dokaz o njenom postojanju takvom kako je bilo u prošlosti. Inače, dokaza nema. Svi su razoreni, rastvoreni. Sem onoga što je u njoj, ne postoji ništa što bi dokazalo njeno postojanje, kako ona priziva i kakvog se prisjeća. Ostaje taj Stočić, sačuvan posle svih uzimanja stvari, rušenja i ostalog. I on je njena veza sa njenom prošlošću, sa prošlošću uopšte i sa njenim životom uopšte. Koliko je Lagum hodnik, podzemni prolaz, koliko je pun tame, toliko je onaj drugi turcizam, Dortjol, odnosno Dorćol, raskrsnica puteva. I tu je još jedan deo one kontrasti o kojoj smo govorili na početku našeg razgovora i pak paralelnog pisanja i Laguma i Dorćola, koji se eto tako umetno našao sebi prostor i vreme i prolaz između tih 30 godina. Gospođo Velmar Janković, jeste li se odmorili od tog dugog pisanja, tih 30 godina, i s obzirom da je već knjiga dobila nagradu, da li postoji nešto što ste pisali, odnosno što već pišete duže od tih 30 godina, ili ćemo ponovo da od vas pročitamo nešto što će tako da se umetne u taj prostor? Znate, i obe knjige traže svoj nastavak. Dorćol traži Vračar, koji takođe pišem i polako. A Lagom traži jednu novu knjigu, čiji naslov neću da otkrijem. Kod Vračara sam se već otkrivala, ali kod ove druge knjige neću. Ona polako nastaje, kako sam ja sporo pisac i meni treba mnogo. Mogu samo to da kažem, da i jedna i druga knjiga se nastavljaju, s tim što te knjige naravno neće biti pravi nastavci, nego neki posebne vrsta novog traženja, jedan u gradu koji se zove Beograd, a u prostoru, u kvartu koji se zove Vračar, a drugi u prostoru vremenskom nastalom posle 45. i posle 44. do danas. Hvala vam puno na razgovoru. Želimo da što pre upoznamo Vračar i to što nećete da nam otkrijete, i dođite nam ponovno. Hvala vam najljepše, kod vas mi je bilo divno.